Miloša, zdravo. Dobar dan. Čujemo se, dopisujemo i nikako da dođem. Jeste, pa ja sam bio u nekoj gužvi, ali evo sad radimo radno. Bio sam gore na ovom takmičenju i vidimo, imate trening. Jeste, iskoristili smo lep dan, jeste da je praznik. Većina ljudi slavi, većina ide na slavu, ali mi smo se odlučili da iskoristimo ovo lepo prepodne, da iskoristimo vreme, da se ova dečica malo igraju, što kažem i da ogladne i da posle, da kažem, svi ovako provedemo praznik u krugu, najbližu krugu porodice. A gde inače trenirate? Pa trenutno, u zavisnosti od grupa, ovo je naša najmlađa grupica, treniramo ovde na pitch terenu, sa malo starijima radimo gore na novom terenu sa veštačkom travom i već razmišljamo da polako ove najmlađe sklanjamo u nekoj sali, vidjet ćemo u saradnji sa sportskim centrom da nam dodeli neki termin i to je to neki plan do kraja novembra. Mi pratimo, objavljujemo sve ono što vi nastojite da decu uključujete da se takmiče. Pa, ajde da kažemo, sad sam razgovarao s jednim roditeljima, ovo je 2017. i 2018. Jeste, to je grupa Crnošovita, tako je, 2017-2018, to ste Cicipan. Veoma je značajno, naša neka nastojanja su da se deca bave sportom. I mi afirmišemo sve to, afirmišemo rad svih škola i naravno u drugim sportovima. Koliko je ovde okupljeno dece po generacijama? Pa, fudbal je, mogu da kažem slobodno, najpopularniji sport od svih sportova. Mislim, ne pričam sad svaka čast i odbojkašima i košarkašima, ali nekako najveće interesovanje kod dece je upravo za fudbal. Ima dosta školica u Pirotu. Da kažem, naša škola je već treća godina kako smo ju oformili i zaista ima veliko interesovanje. Pa imamo približno ukupno 6 grupa dečaka, računam i 2 grupe u Dimitrovgradu, pošto smo sad otvorili 2 grupice i gore. Tako da, zaista ima veliko interesovanje, deca dolaze, nema grupa ispod 25-30 dečaka, tako da mogu kažem, to je čak jedno celo odeljenje i veliko interesovanje i mi se trudimo da se posvetimo svakom detetu da nešto nauče kad izađu iz ove naše školice. Ti si doktor ove nauke, fizičke, osim fudbala, pretpostavljam da su nastojanja da deca budu zdrava, socijalizacija i tako dalje. Tako je, ja sam i ranije najavljivao, nije cilj pobeđivati u ovom uzrastu, ja sam, mogu da kažem, jedan od retkih trenera koji se edukuje, jer bez edukacije nema i nekog napretka, tako da sam na mnogim seminarima čuo da sa decom do 12 godina ne treba uopšte juriti rezultat, pre svega treba da bude neki cilj razvoj, da se ta deca pravilno razvijaju, da se druže, da kažem da ovaj trening napuste srećna, zadovoljna. I opet kažem, taj deo je mnogo bitan, da mi smo kao cilj, naravno naša škola kao cilj je stavila pre svega razvoj i socijalizaciju, neku društvenost, a normalno svaki rezultat propratimo i on je uvek dobrodošao, ali je u nekom drugom planu. Ja sam isekao i objavit ću izjavu Vengerovu, da decu u ovom uzrastu, pa sve tamo skoro do kadeta, do pionira, ne treba opterećivati rezultatom, medaljama, takmičenjem, da se kao ova deca, da se igraju, da vlada ljubav prema međusobno i naravno prema sportu. Jest, tako. Koliko je to moguće u Srbiji? Moguće, ali veoma bitnu ulogu ima i trener kao pedagog. Mi kao treneri moramo da se bavimo ne samo decom, nego istina treba se bavimo i roditeljima. Želja za pobedom, za rezultatom, ja mislim da je dete vrlo brzo zaboravi utakmicu, da kažem, kad odigramo neku utakmicu, dan, dva treba, ne ni dan, dva, nego jednostavno po sat, dva vremena zaboravi uopšte i s kim je igralo, ali roditelj stalno juri rezultat i sad mi imamo jedan zadatak da osim dece, da edukujemo malo i roditelje, da stavimo roditeljima do znanja da nije cilj samo pobediti utakmicu, da ima mnogo bitnih stvari, baš ovo što sam malo pre i rekao. Znači, nama je u mojoj školi, ne znam za druge školice, ali za moju školu nije cilj rezultat. Jeste lepo pobeđivati, ali mi imamo neke druge ciljeve, da se uključe sva deca i svi su dobrodošli. I opet kažem, uključio sam puno mladih trenera, tu računam i Stefana Ćirića, računam Filipa Tolića,
tu je trener Bratislav Savić. Mislim da su oni izuzetni i kao pedagozi i kao treneri i da smo napravili jednu dobru ekipu i da, da imamo svoj cilj i guramo dobro ka tom cilju. Lično meni, s obzirom da sam dugo u ovoj oblasti, to ti znaš, ne da smeta, ali veličanje prvog, drugog, trećeg mesta, medalja, pehare i tako dalje, to decu opterećuje i a šta kad izgube, onda su tužna. Deca uvek treba budu radosna. Tako je, jeste, to je cilj, ja sam i malo pre rekao, cilj je da sad kad završim ovaj trening, da sva deca sretna, zadovoljna napuste ovaj teren. Ako to nije kako treba, onda nisam ni ja zadovoljan, nisu zadovoljni roditelji, tako da ne treba, opet ponavljam, mi igramo i tu fair play ligu, uvek neke rezultate gledam da to guram po strani, da se toliko ne potencira na tim rezultatima i ja sam zadovoljan samim tim što imamo preko 80 učesnika u toj fair play ligu, 80 dečaka iz Pirota, ne računam i ostale škole, tu je uključeni fudbalski klub Radnički, naravno i škola fudbala United, ali mislim da je to uspeh za Pirot da toliki broj dece učestvuje u jednoj ligi i opet bih voleo da svi se pozabavimo malo ovim delom što smo pričali, da deca budu sretnja, da što više njih uključimo, jer samo iz masovnosti dolazi i taj kvalitet. Upravo tako, evo, roditelji su tu. Ono što takođe postoji problem, moj cilj ovde je da i o tome govorimo. Ima utakmica, neću govorim za naš, gledao sam i ranije, da dolazi do fizičkih obračuna između roditelja, vređanje sudija, da se dobije utakmica i tako dalje. To je kontra. To je kontra ove misije da deca budu zdrava, da se igraju i kad dođe vreme da ih onda posmatramo kao buduće fudbalere. Tako je. Za ove tri godine koliko držim školu, učestvovali smo stvarno na puno turnira, na puno ovih utakmica fair play lige i nekad stojim ovako sa strane i posmatam roditelje i prosto opet kažem, ja mislim da je to sve do škole, do same organizacije unutar škole. Ja gledam da isključim skroz roditelje iz moje organizacije. Mislim, roditelji mora da budu tu, to su mala deca, mora da navijaju sa strane, ali gledam da uvek upozorim da ne vređamo niti protivničku decu, niti protivničke roditelje, sudiju. Jednostavno, ne bi voleo da neko isto tako vređa našu decu od nekih roditelja. Svi smo mi roditelji, pa sad ne pričam samo kao trener, pričam i kao roditelj. Tako je. Mislim da stvarno organizatori Fair Play Liga i neki ozbiljni klubovi rade na tome i svi treba da radimo na tome da roditelji imaju pravo, ali da se zna koje je to pravo, da se ne mešaju u rad trenera, da ne koriste, da kažem, neke ružne reči upućene deci. To su ipak deca 10, 11, 12 godina, ja ih gledam da oni su još mali i mi treba da budemo ti odrasli koji treba da im damo neki primer kako da srede i kako da taj primer slede i da kako se ponašaju. Miloše, hvala ti na ovoj misiji. Veoma je značajno, pre svega se deca vaspitavaju, a potom ono što je takođe bitno, to je sama organizacija škole. Ti si ponikao u Radničkom. Moje razumevanje i Radničkog i svega je potpuno drugačije, ali to je neka druga tema o kojoj ćemo kada tematski razgovaramo da o tome pričamo. Mnogo ti hvala i sve najbolje. Išto tako, hvala vama.